Zdravo svima, da došlo novi video. Omg, znači, i dalje ne mogu da verujem šta se desilo tamo u onom kejvu, znači, za malo da izgubim sve stvari, ali hvala Bogu, Nataša uspela da ih spasi, znači, ne znam kako ja nam, ako ste gledali video, ja sam ga pogledao, na mom ekranu izgleda koja su stvari nestale, ne znam, znači, stvarno ne znam šta se to desilo, ali meni je drago da su stvari spašene, tako da, da... Znači, stvari su nam spašene. To je, znači, onako nešto najbolje. Uspeli smo da ih enchantujemo. Znači, sam da imam i hrane. Ovdje je gol što ona uspela da spase, ne znam kako. Znači, sam nemam pojma kako ona se ovo uspela da spase. Znači, svaka njoj čast. Ej, je li moć? O, dobra, nije. Ja uzimam ovo i... Ne... I ovo. Okej, ljudi, znači, ja idem po malo eksperijensa i nešto da jedem, jer sva moja hrana je, kako već znate, nestala u onome. Znači, prosto, nemam reći, ono. Idem eksperijens. Znači, ljudi, ja ovo i dalje ne mogu da... shvatim, znači, ali toliko mi je drago zbog stvari, a vi nemate pojma, znači, ovo me je sada spasilo, znači, ne, prosto ne znam, znači, ništa, ja mislim da ćemo mi u ovoj epizodi malo samo ići u nekev, znači, nećemo nešto preduboko da idemo, jer kako već znate, ne bi da se desi isti slučaj, ovog puta za stvarno da izgubim stvari. Znači, ja sam pomislila da su mi stvari ripono gotovo, da mi više ništa nije ostalo, ali koliko vidite, hvala Bogu, sve je i dalje tu, ljudi moji. Znači, ono, prosto neverovatno. Ne mogu reći da moram napravim crafting table za ovo. E, baš neću. Sam je mislila da pravim crafting table. A, sve jedno, znači, ovdje sam upao sa drowndom. I da vidimo da li ima novih drownda. Jok, nema. Znači, nemam ovi drownda. Šta ćeš? O bože, kad samo ja setim, šta smo mi sve izgubili? Ne znam, prosto nevjerovatno, ono, meni je drago, ne mogu vjerujem, ne radim ovo, ajde, nemoj, hvala. Znači, treba mi ovo malo hrane, bitno mi je da opet imam, iskreno, nego ništa da nema, znači, ovako, ljudi, znači, sljedeća epizoda, vjerovatno opet sam natagim i pro, ali sad, samo da znate kako zove, ja ne znam šta ćemo raditi sljedeće, znači ja to moram već da vidim, da još nešto pravimo. Kao što sam rekao, vjerovatno automatsku farmu chickena, jer imamo dosta redstone-a. A sav onaj redstone je otišao rip, ali nema veze. Znači, prosto ono, i dalje ne mogu da verujem šta se desilo, znači, prosto, ne mogu da... da pređem preko toga, znači, ono, prosto je nevjerovatno šta se desilo. Da, ono da mogu izgledati. Šarpnic 1, to je super. Ja mislim da bi ovo, da, ovo odmah ubija. Evo, i ovako skupim i experience, a i hranu. Znači, treba mi koža sad, koža. Za onog villagera, ako znate, traduje za kožu. E sad, gdje bi ja mogla da nađem kožu? Evo ga drown, možda mi da gold. Ah, fuck! Ljudi, ali vi vidite ovo? Ovo nije... Molim, oni mogu da plivaju! E, to stvarno nije u redu. Drowndi koji mogu da plivaju. Prosto nezamislivo. Ali svejedno. Idemo mi po još ovako šipa.
I piki, jej. Ali dalje... E, strela, super. U, ima tamo neka planina. Ljudi, šta kažete? Ali ne znam da se ne izgubim, da se ne udaljim predlako od vileđa. Konj. Ne, ne upadaj. Dobre, konji. Znači, trebam za leder. Super, imaš onog jednog. Da ona tiša, wow. Zašto? Tako da kažem zašto nisam ponao pickaxe. Šta li ovdje ima? Ništa bukvalno. Izgledno, ovo nije dan za majnanje, znači... Vjerojatno ću napraviti još nešto, ne znam, moram vidjeti ono šta ću da napravim. Ali ovo kopa nenormalno brzo, znači... Ovo je super. Evo ljudi, već mi polako dobijamo nazad ono što smo izgubili. Znači, sve će to proći, ali svejedno ovo je veliki gubitak. Znači, prosto, ne znam. Ok, call, ljudi, call nam je potreban i to mnogo. Jer smo izgubili samo onaj call. Sve onaj stack, bukvalno. E da, samo zašto hoću da odem još jednom onaj cave? Zato što je ostao jedan iron. Sad sam setio iz prošle epizode dok sam gledala, nisam ga pokupila, ako se sjećate onog irona u furnisu. Ja sam da on nije nestao do tad. Još iron ljudi, dobre! Dobro je. Polako dobijamo nazad stvari. Znači ljudi moji, samo ne znam kako bi... Da je diamond pickaxe ovaj nestao. Ovaj diamond pickaxe je bolji od diamond sworda. Šalim se nije, ali... njegove stvari moram da uzmem. Tako. Ne znam iskreno ljudi, znači... Ono... Ovo sa što je zeslo me šokirao. A evo već mi konjim. Znači ono što je zeslo prosto me... Šokirao, vraći se ovamo. Nisam dao uopšte ledera. Kako si to malo čudovište? Znači, ako ljudi... Vraći se, znači, chicken... Vrlovatno skoro pokrećemo automatsku farmu čitima. Ali sad nisam siguran. Uvijek ćemo još oko toga. Ali znači polako dobijemo experience i tako to. Samo. U ovoj epizodi ostavljamo sve ostavljamo. Jer ja nalazim više u ovaj cave. Ako nastavljamo neke stvari. Znači jer ja ne želimo to da se uvijek. Znači, tamo smo hrane i pike. To je to. Znači, ljudi, nema ništa onako preveliko. Znači, ovdje imamo naše dobre zalihe. Znači, hvala Bogu za ovo. Bolje ja da ostavim ovo u čest, a ovo ovdje i onda ovo ovako ovdje. Onda ja ostavim sve ovo. Jer iskreno nikad ne znam opet da li ću pasti u lavu. Tako da, ali ja
bukvalno nisam ni majnati nešto mnogo, tako da, ne znam, vidjet ću već šta će uraditi, ali ja ne nosim ovaj. Znači, gotovo ja ne mogu da spavim, znači idem okej, ljudi, ono prosto, kraj priče, no more talking. Prosto, znači, ne može biti prosti. Idemo, okej, pokupimo ono, vraćamo se na tim na koji dajmo, daj Bože. Kravica, E, zašto sam ne sam ponovno na moj sori? Dobre kravice, hvala ti. Znači, sada ne istražujemo mnogo. Ljudi, ja se iskreno malo plašim. Auto bolje. Znači, kol, to nam treba. Sorry! Ali ja ne umirem. Ovog puta nije slučajno. Znači, 12 kola mi je za sada sasvim dovoljno. 14 suha. Čeva na svoje... srce mi je jedno stoli ljudi. Čekam polako. Ne, tamo lava, evo ga. Mesto koje najviše mrzim. Imam te dosta... To, ljudi! Ostava jedan iron. E, da, Nataša ovdje nešto majnova ovdje, da vidim. Mogu ja nešto naći ovdje. Če bilo dobro da ako nađemo koji diamond, onako. Samo bilo dobro kad bi našao nešto. Ha, redstone, ko bi rekao? Što će nam biti neki mali mine bez lave, onako, ali... još... Dobre, polako vraćamo sve ono izgubljeno. Ne znam, ljudi... da nastavim jedan blok. Izgleda ovdje. Nije, pažljivo, moram da idem sad oko lave. Jaj, ovo ovdje se ne... Možda i to ovdje. Ovo je bud što sam. Ljudi, dajmo... gold. Izvinite.
Mama, šta ti radiš ovdje? Inače, nečki treba neki dijamant. Znači, onako treba mi koji dijamant i kraj, znači, nema šta. Nema šta više ja da raspravljam. Stanite malo. Ovako ovima mogu mnogo brže raskopati sve ovo. Mislim da je najbolje ovako da igramo sigurnije, ljudi, jer ne želim sad da se nam ništa od ovoga da izgubim. Znači, ovo su opet neke sjajne onako rude koje bi trebalo da ostanu sa nama barem do kraja ove epizode. Od sada sve što nađem u nekom cave-u odmah... to nisam sad uradim ovako. Ajde, kabu su mu. Više. I ljudi, znači, ovako je samo lepo da blokiram, jer prosto nema smisla onako ja da... idem suva. Ljudi, onako uđu kad zašto sam krenuo ovu da se vjerovatno pitate, zašto sam načinu kad sam našao sada... kad sam našao gold, je na onom plafonu, ako ste gledali, ako ste pratili, ja dobro sad gledam plafonu, da vidim da nema nešto. I dijamant slučaj. Da, ja ću ovo pre zatvoriti, ja ću ovdje upasiti. Kako sam smotila. I ovdje hoću normalno to zove da hodam, znači. A ne od straha da će ja najbolj upasiti. Ljudi, ja mislim da mi ide bukvalno, nema ničega. Pešala je bukvalno pustoš. Pustoš sam. Stanite. To je skroz tu, ali nema veze. Uzimam rizik. I ima što je ovdje obična rupa koju sam ja napravio. Znači, samo mi je bitno da je onaj... Ej! Ovdje ima još! Mami! Šta misle ovdje? Kraj puta, what? Ali što neče mi, ja znam da su oko lave dijamanti, ali ovdje ovako bukvalno nema ničega, znači ono... What? No way, bro. No way, bro. No way. A, samo ovo, ma daj. Pa je samo uzbudio ljudi nešto zanimljivo. Nešto novo. Pa samo ovo.
O, glupost. Da, ja nešto da skočim, jer ja sam loš u ovakvim skokovima. Ako najlošiji koji postoji, mislim. Kol. Dajte mi kol. Kako mi odi se glava, ali... Ne mogu da odolim. I ne mogu da kažem ne. I još nema dijamanata. Ja ću da nam jednom upasti. To što mi rekao i u videu da će nam upasti, ja u lavu, mislim, ono nije bilo neko upadanje, ali svejedno, bio sam u pravu. Bio sam u pravu, tako da stanite. I evo mi ljudi, izvinite zbog te pauzice, ali imao sam nekog posla, ali sve na kao zove, još nemamo dijamante. Znači, evo te, bolje da povratimo sve ovo što smo izgubili. Vratit ćemo kao zove, samo mi je, mislim da mi nije stradao ovaj diamond pickaxer. Uvidite, imamo baš dosta mučenja, onako da nađemo diamonde. Uko ja vidim, ovdje nisu ni blizu diamonde, znači. Čekajte, ja. Dobila sam 61, ja mislim. Znači, bližimo se. Oj, joj, nemam. Ljudi, ja čujem zombi, a vi? Ko da kod mene, ako me... Ako me daju, gurnut ćemo u lavu. Opet nema ništa. Sve ovo uzavljamo. Kako se skorite u rukar će opasti. I da evo ga iron. Ovako povraćamo sa ono što smo izgubili, znači našli smo još malo ovog, kako se zove, redstone-a i tako to. Ok, znači ovdje pokladno nema dijamanata, više šta je ovo? Što pokladno nema ni dijamanata, gold, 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 ljudi, ljudi, gold. Za sada golda. U tebe, super. Če, ja već mogu veliko da pravim nešto od golda. Šta ovdje ima? Aha, ovdje je ona. Ona. Da, bukvalno vodi samo do drugog. Jer se, jer se... Da bukvalno nema ništa zanimljivo. Ima ni dijamanti tipa. Čel što je najgore, dijamant treba da se nalaze uvek u glave. Ja, ljudi, znači... Dalje bojim ovako sam taj glave. Samo mi opet dođe na scenu u glavi. U glavu, što je sve moglo da se desi. I znači, ne znam, ne znam, samo još mi treba ovoga malo, da ovdje je već lava, jer ovo je već ja nisam ni pokrio, evo sigurno nisam pokrio, da. Znači, tako. Znači... Koliko je pohvalno? Moram još malo ovako.
Ok, super, znači preskočio sam. Ja mislim da je to to od ovog majnanja, da imamo koliko treba, 20 minuta. Imamo još vremena. Znači... Bukvalno više nema ništa, ljudi. Ovo kada je... napušteno, no... To je jest ovaj kiv napušteno. Znate na što mislim, verovatno. Znači, ja ću ovak uzeti još malo kola, jer mi treba. E, sada, ja ću malo da majnam ovaj obsidijan. What the fuck? Lava. Ajde barem, znači, treba nam dosta, ja mislim 12. Znači, vjerovatno ćemo u sljedeći epizod nastaviti ovo da majnamo. Ali sve jedno, znači, ono, pogledajte, već lava, ono. Ja sam ne kupo imam. 4, super za početak. Sanite, gdje ja ovo izlazim? Ja ću ovdje napasti. I da, gledam u plafon također. Možda se neka ruda nalazi skroz onako gore. Okej, ja izlazim, začnem skeletone i zombije. Znači, pazim ja na svaki sad ovdje plafon, jer možda se ono se neka ruda dobra nalazi gore, a ja ne gledam gore. Znači, onako ne padnem na pamet, iskreno pogledam gore, ali sada će mi padati pamet, ali sve jedno, znači, moram probati još koji buk, onako da dobijem da bi... Znate, ali treba mi onda end bilo za to, ali sve jedno, napravit ću ga. Znači imam dosta irona. Bože, ovdje bukvalno nema dijamanata, ljudi. Pa šta je ovo, brate, mili? Mislim, dijamanti nema, znači to je... Kivim mnogo dubok, imam mnogo lave, znači, ja ne kapiram. Ovdje treba da bude onako, da ima solidno dijamanata, ali nema, brate, uopšte. Jedan jedini delić. Šta? Ja moram ovo da istražim. Izvinite ljudi, kad zove sve jedno, o bože, izdavim to bilo najpametnije, i bilo bi pametno da ja ne upanem u glavu ko u prošlom videu, gdje je na svu sreću Nataša spasila sve one važne iteme. Znači, ali ovaj kiv je pun golda. Pun je onako golda. I znači onako prepun, ono. Nema većeg golda, onako. Majno za gold, ako hoćete gold. Onda dođete u ovaj kiv. Znači... aha, evo ih moje stepenice. Majne stepenice. Znači, ništa ljudi, ja vam se javim kad izađem. E ljudi, izašla sam iz Kijeva, znači, polako dobijamo nazad stvari. Tako da, sve one stvari što smo izgubili u prošloj epizodi, znači, polako ih dobijamo nazad. Tako da, i onda, znači, zimite se, ali sve jedno, dobijamo.
Ako ne, a kad završim majnanje, odmah stavljam sa svoj majn onako u chester. Kevi, onda sve to da izgubim. Tako da, ništa ljudi, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Po!